Punih 36 godina učiteljica Zora okupljala je i više od 40 mališana u učionicama i prenosila im lekcije iz knjiga, ali i one koje su trebale da ih pripreme za život. Uspomenu na njih Zora čuva kako na starim fotografijama, tako i u svojim sećanjima, koje rado prepričava. Jako sam puno radila, ali to jako sam izuzetno volela svoj poziv, jako, jako, i meni to nije bilo teško. I mislim da čovjek svaki treba da odabere poziv koji voli. Nije ništa lako raditi u životu. Svaki poziv je, svaki posao je donekle težak i zahtevan. Ali ako se iz ljubavi radi, onda se to ne osjeća. Tako ja nisam osjetila. Ja sam uživala dok sam radila. E, to zaista i bilo tako, potvrđuje Aleksandra Saška Erdek, članica poslednje cele generacije koju je učiteljica Zora vodila od prvog do četvrtog razreda. Saška je ostala u kontaktu sa svojom učiteljicom godinama, a kako se bližio 90. rođendan učiteljice, došla je na ideju da joj priredi iznenađenje. Pošto ja radim radionice sa vizualnom umetnicom Draganom Selaković-Dru, koja je radila čitav ovaj film i montirala i snimala. Na tog leta, prošlog leta, ja sam se dosetila da bi to možda mogao da bude film, jer ona voli da snima filmove sa zanimljivim ljudima koji nisu popularni. I tako je došla ta ideja. Onda je ona čak predložila, hajde da uključimo i učenike, pa da to bude stvarno jedan, jer šta sad učiteljica da gleda samo sebe, baš i nije tako veliko iznenađenje, to je više nama bilo. Tako da smo onda u stvari zajedno sklopili tu ideju i krenuli u akciju. Akcija je podrazumevala da Saška pronađe adekvatne sagovornike za svoju nesvakidašnju priču, u čemu joj je jako pomogla ćerka njene učiteljice. Tako da se u filmu nalazi čitav niz nekadašnjih učenika, a danas odraslih ljudi, kojima je učiteljica Zora svojom vizijom pedagoga zauvek ostala u sećanju. Nama je, moje generacije, učiteljica Zora bila samo jednu godinu učiteljica. Ali dovoljno da ostavi traga onako do dan danas. Tako da, iznenađenje pre svega, što je još uvek među nama, moram to da kažem, noš, ono, 90 godina nije mala stvar, i to je danas kad neko doživi te lepe godine, to je stvarno onako za svaku pohvalu, i da je još uvek tako nasmejana, energična, da je još uvek tako stamena, to je stvarno fenomen. Ređali su se sagovornici, sklapali se kadrovi, bližio se rođendan. Iznenađenje je priređeno u školi u kojoj je provela najveći deo svoje karijere, Jovan Jovanović Zmaj u Subotici, gde je bila učiteljica punih 20 godina, nakon decenije provedene u školi u Tavankutu. Nekadašnji učenici iznenadili su učiteljicu filmom o njenom životu i radu, a bome i ona njih, tako što ih se većine ne samo sećala, nego se sećala i gde su sedeli u klupama. Stajala je ispred tih odraslih ljudi, sada već, jeli, bivših učenika, i posmatrala sam je sa strane kao da je na učionici, kao da drži čas, tako je stajala i tako im se obraćala. Jedan divan osjećaj, eto. Bilo mi je jako milo i jako mi je bilo lepo i radost je bila velika. Velika je radost u meni bila. Toliko sam se radovala da jako veliko iznenađenje i velika radost. Obično se generacije okupljaju jednom u deceniju. Retko pozivaju učitelje, a u ovom slučaju više generacija se okupilo zbog jubileja svoje učiteljice. Pa koja je njena tajna? Pravedna prema svima, nije pravila razliku. I sa svima je bila strpljiva i imala je taj individualni pristup svakom detetu. Neizmerna ljubav. Obostrana. Onaj stari tip učitelja koji voli svoj posao, koji je, nije prestajala da voli, i uvek, zbog toga se i seća svih tih generacija. Film možete pogledati i vi na YouTube-u pod nazivom Učiteljica Zora.